forum Oglasne tišine, sa kojeg šaljemo poruku, niste sami. I da ima više vremena, verovatno bi o svakom ponaosob nešto rekla. Znači, ja smatram da ste vi u svet odraslih ušli onog dana kad ste se pojavili kao moji saradnici, kad sam... Sada ste dostojni vašeg rada i vaše diplome. Takođe, prenosim vam i pozdrave našeg narodnog poslanika, gospodina Milije Miletića, koji, nažalost, iz opravdanih razloga i zbog ranije preuzetih obaveza nije mogao da bude prisutan ovde sa nama i posebno sa vama. Znači, još jednom, želim vam puno uspeha, puno sreće i da budete malo neozbiljni sada kad vas čeka ozbiljan život, dosta ste bili ozbiljni za svoje godine. Hvala vam. Želeo bih u ime generacije maturanata iz Svrljiga da se zahvalim Srednjoj stručnoj školi Dušan Trivunac Dragoš i lokalnoj samoupravi koji su omogućili da se po prvi put u našem mestu održi ples maturanata. Pozdravili smo žrtve poplava gromoglasnom tišinom, ali ćutanjem ne možemo pomoći onima koji su preživeli. Pozivam ne samo maturante, već i sve građane naše zemlje da u skladu sa svojim mogućnostima pruže pomoć stradalima da bi sledeće godine maturski ples bio izveden u mnogo lepšem svetlu zajedno sa učenicima i sada potopljenih gradova. Hvala. Generacijo koja si odrastala u teškim uslovima, ali eto, posle kiše, posle poplava, ogreje i sunce. Ogrejalo je i naš Svrljig, a ja bih želela od srca da vas greje celog života.